da bi mlada Vasić taj koji nam kaže kako mi treba da glasimo, što je velika neistina. Da ne verujem u sve ovo, ne bi bili tu gde jesmo. Tako da sam se ja, pošto pričamo o uvredama, bez obzira što me niko nije prozvao, veći deo vremena ove sedmice osjećala uvređeno jer sam tu gde jesam. Pretpostavljam da su se i ostali tako osjećali. Dajte ljudi, gledaju nas ljudi u ovom našem gradu i šire. Dajte da se ovakve stvari više ne ponavljaju. Dajte da neko izađe da nešto kaže, da bude argumentovano. Normalno je da mi smo dobili materijal od koliko strana, pa koje se da pročita. Pa ne može sve sitno da se napiše, recimo, frižider, šta znači frižider. Ako nekome nije jasno, neka se dobro pripremi. Neka ode pre toga da pita, da vidi tim izveštajima, jer stvarno ne može sve da se napiše. A ne da se paušalno procenjuje i da se ovdje kad vi to tako kažete, frižider, ne znam koja je cena bila, stvarno mi kažemo aur ili loto 32.000 evra, ja mislim, možda da hoće malo stvarati velika para za tako, a onda čujemo da je stoji više kvadrata, da je prerađivno i koliko je novca uloženo. Znači, ne može tek tako da se izlazi i neargumentovano da se priča. I nije ovo mesto da ćemo da se vređamo. Stvarno je sramota. Ja vas molim da se ovo apsolutno više ne ponavlja opet u počinu da radimo ono što treba da radimo i da su naši građani. Hvala vam najviše.